Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras neću da pričam o dnevno-političkim dešavanjima, govorit ćemo o tome na kakvom putu se trenutno nalazi Srbija, da li bi je trebalo probuditi iz dugog sna i da li bi neko drugo uređenje možda bilo bolje i možda bi rešilo probleme u kojima se trenutno nalazi. Ja večeras imam izuzetno zanimljivog gosta i meni je čast da vam predstavim gospodina Dejana Damjanovića, šefa kabineta njegovog kraljevskog visočanstva princa Vladimira Karađorđevića i komandanta suverenog vojnog viteškog reda Zmaja. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče. Evo, ja bih odmah na početku da razjasnimo malo, kada kažemo viteški red Zmaja, uvek je asocijativni moment na reči viteški i onda ljudi to često mešaju sa nekim masonskim organizacijama, što nije dobro u ovom slučaju, pretpostavljam da bi to bila i zloupotreba sa ovog aspekta. Podvlačim tri puta da to nema nikakve veze, dakle, sa savremenim tendencijama viteškim, pod navodnicima, ili paramasonskim, nego se radi o jednom terminu koji u stvari predstavlja svojevrsnu masku koja nam omogućuje da delujemo u kontekstu izuzetno zaoštrene političke, međustranačke bitke, geopolitičke bitke, ideološke bitke u Srbiji, gde ako zauzmete jednu takvu neutralnu formulaciju za vaše političko delovanje, vi u stvari imate otvoren prostor i jako dobru taktičku poziciju za komunikaciju sa svim elementima političkog spektra, gde vas neće opaziti kao konkurente ili kao opasnost, već kao onako nekog nostalgičara, pasatistu, nešto bezopasno i onako benigno potpuno. A naša politička organizacija, vezano za delovanje, jeste politička organizacija. Ne real politička, već metapolitička. Šta to znači? Ne ograničavamo se samo na stranački način funkcionisanja, već se nekako najviše nalazimo u kontekstu onoga što, za što je široki konsenzus, nekako metapolitika. Dakle, mi delujemo vrlo politički angažovano, ali ne nužno stranački. Jedan nivo je stranačko delovanje jednog od izdanaka te naše grupe, ajde da nazovemo u najopštijem smislu, ali prevashodno se bavimo metapolitikom. Kada kažem metapolitika, možda gledalci ne znaju o čemu je reč. To je u stvari jedna anatomija države, kako bih rekla, onako u punom tom smislu. Mislim, sad možemo iz više uglova da definišemo metapolitiku, ali ajde, kao ja bih predložio nekako dve definicije. Jedna definicija je da je to korišćenje onog praznog prostora u sunđerastom tkivu društvenog organizma, a ne u materiji tog sunđera. Dakle, mi delujemo, međutim, ne delujemo u okviru onih staza u koje često država, savremeni sistemi vole da nas stave i nekako ono uličnim žargonom da nas nameste, ne bismo li mi gubili enormno mnogo sredstava, enormno mnogo vremena, enormno mnogo energija da rezultati budu relativni. To je jedna definicija. Idem vrlo brzo sa drugom definicijom da ne postanem blagoglagoljiv suviše. Dakle, druga definicija je Alain de Benoist i Gramsci što su dali. Dakle, Gramsci je, vrlo se poklapaju te dve definicije. Dakle, pakt, sporazum inteligencije sa kapitalom je hegemonija. Dakle, vi tada ulazite u hegemoniju. Međutim, ako odbijete taj pakt, vi ostajete u zoni metapolitike. Ali dobro, sada kažemo samo koje su to vrednosti na kojima se zasniva vaše delovanje. To je isto jako bitno, pošto mislim da ljudima objasnili smo što znači definicija, dakle, viteški red Zmaja, ali prosto čime se bavite i kako izgleda u praksi vaše delovanje. Evo, vi ste imali i danas jednu akciju povodom 22. godišnjice, ako se ne varam. Jeste. NATO bombardovanja, pa evo da i to povežemo sa tim pitanjem. Pa evo, mislim, jedan primer našeg delovanja je onako najformalniji, najvidljiviji je to što smo videli danas. Dakle, jedno obeležavanje datuma koji jesu simboli. Dakle, 24. mart jeste simbol, zato što tada se desila jedna vrsta podvlačenja antagonizma između srpskog naciona i atlantističkog sveta. Dakle, tada je atlantistički. Taj moment, da. Da, i zbog toga kao obeležavamo taj datum, ali ne na nivou pogrebno preduzeća. Da, razumem. Dosta organizacija
sličnog tipa. Položite vence stalno. Pa da, ono, pa da ne ljudi kao idu od sahrane do sahrane i od jubileja do jubileja. Ali dakle, to je jako važno. Mislim, to je važno. Zavisi od izbora datuma. Absolutno. E, u ovom našem kontekstu izbora datuma je ono, kao to što jeste demarkacija. Ljudi pomisliti crnom smo ovako, da ne pomisliti da smo stvarno. Jeste jedna demarkaciona linija i mi se trudimo da podvučemo dalje tu demarkacionu liniju. Mimo toga, čitav niz akcija koje ne pripadaju realpolitičkom izbornom delovanju, kao što je, na primjer, organizovanje ljudi na severu Kosova u očekivanju eventualnog udara od strane Fita i Rosua, mislim, pogotovo u periodu nakon dolaska na vlast PAN koalicije, sve do dana današnjeg, do humanitarnih projekata, razvojnih projekata širom srpskog etničkog prostora. Dakle, osnovni predznak, pitali ste me, koja je neka pozicija osnovna, osnovni stav, osnovni, dakle, predznak našeg delovanja je tradicija i tradicionalizam. Dakle, ukoliko tradicija, ukoliko se složimo da tradicija predstavlja društvo zasnovano na nekom transcendentalnom načelu, na nekom višem načelu, a ne na toj apoteozi utilitarizma, senzualizma i ovozemaljskog doživljavanja, pozitivističkog doživljavanja stvarnosti u smeru koga nas guraju, dakle, sve matrice koje nam dolaze u ovom trenutku sa zapade i pod čijim se čekićem nalazimo. Kako je sad moguće da smo mi to tako olako prihvatili? Eto, to moram da vas pitam. Gde je ta tačka gubljenja kada je reč o tradiciji? Kako smo ušli zvoli da nas usisa taj zapadni tornado koji nas i dalje nekako u kovitlacu dezorijentiše? I koliko je tu porodica u stvari bitna i uopšte i škola na kraju krajeva? To su neka mesta gde se stiče to? Naravno da jeste bitno. Ali pošto se radi na rušenju porodice, sad je to malo... Naravno da jeste, bitno je sad, ok, ja sad mogu da uletim u onu vrstu zamke i da kažem mi se zalažemo za porodične i tradicionalne vrednosti i onda vi s pravom me pitate, dobro, prijatelju, šta to znači? I ja onako, kao ponovim isto i uletim u neku vrstu tautologije, kao 90% organizacija stranaka sa kao tradicionalističkim predznakom. Jeste, ali koliko sam ja primetila, čitajući vašu knjigu, to je jako dobro objašnjeno. Dakle, tu nema nekih dilema. Tako ne, da... ne, kažem, to je uvod. Dakle, mogu da uletim možete u tautologiju i jednu logičku grešku gde posledicu, uzrok objašnjam posledicu. Apsolutno, uvek se može izvući sve iz konteksta. Međutim, treba nesumnjivo, dakle, tradicionalni poredak vrednosti kao neka vrsta antagonizma u odnosu, kontrapunkta u odnosu na taj zapadni antiporedak, to je nesumnjivo jedan od finaliteta kojem stremimo. E sad, ono na što se prevashodno odnosi vaše pitanje je metodologija delovanja. Svi jako dobro definišu ciljeve. Bilo bi dobro u kontekstu, šta ja znam, pa ako smo monarhisti kraljevine, ako smo u tradicionalisti tradicionalnih vrednosti, ako smo nacionalisti, jaki srpski nacion, država definisana na nekim nacionalnim polazištima. Međutim, niko ne govori kako da dođemo. Okay. Kratki rok, srednji rok, dugi rok. Šta da radimo? Na koji način da deluje? I u tom smislu, sad vraćam se na vaše pitanje, u tom smislu mi ne možemo da pokušavamo da vratimo porodične vrednosti Srbiji tako što ćemo pričati porodične vrednosti su bitne. Ne, nego moramo doći do neke situacije, neke polazne tačke s koje možemo da menjamo prvo stidljivo, vrlo malo, posle intenzivnije, da bismo na kraju u potpunosti definisali, na primjer, obrazovni sistem na jednom nivou. Osnovno obrazovanje, pa osnovno i srednje, više obrazovanje, pa onda da vratimo neke elemente i neke mehanizme i neke instrumente za imputaciju tradicionalnih vrednosti ukoliko su ti instrumenti na pravi način definisani. Naprimjer, služenje vojnog roka. Naprimjer, besplatni sport koji je definisan kao razumevanje, kao način za objašnjavanje mladom čoveku hijerarhije, naprimjer, što jeste u stvari osnova tradicionalnog društva. Tako da, to je jako, jako široka tema i ja se plašim da bi potpuno ubila intervju. Apsolutno, ali kad se pomenuli školu i prosto i proterivanje veronauke iz škola, eto, prosto sad mi se nametnulo kao pitanje i to. Zašto se uopšte vodi polemika o tome da li je potrebno ili ne? Ja se sjećam kada sam ja išla u školu da to bilo u stvari jako ovako interesantno i da su ljudi tražili to. Da.
a sada se ovi... Pa gledajte, zato što, kako da kažem, od 2000-te se radi jedna vrsta imputacije Srbima autokolonijalnih ispostava političkih i političko-ekonomskih, zato što ista stvar se odvija na nekoliko nivoa. Dakle, na političkom nivou, na ideološkom nivou, na socijalnom inženjeringu, u smislu imputacije nekih navika, do monetarnog nivoa koji deluju sve u istom smeru. Dakle, desrbizacije Srba. Dakle, jedna od bitnih stvari koje vam stoje na putu i koje vam predstavljaju prepreku u smislu desrbizacije Srba jeste veronauka. Dakle, izbaciti veronauku, izbaciti iz obrazovnog programa, izbaciti epsku narodnu poeziju. To su koraci koji su vrlo bitni. Na izgled su onako kao može i bez toga. Međutim, na kraju, u konačnom ishodu, dolazimo do toga da ne može bez toga. E sad, to jeste zaista dobro, ste primetili da je to jedan od onako ključnih položaja u tom ratu, u toj bitki, ovaj bitci za ostvarenje tradicije s velikim T. Tako je, preteruje se veronauka, uvodi se neko obavezno seksualno obrazovanje, iako u okviru, koliko ja znam, biologije, recimo, tog predmeta, vi to svakako imate. I sad to agresivno sada potenciranje je upravo nešto što je vrlo, vrlo čudno. E sad isto dolazimo do seksualnih sloboda. To je isto nešto što porodicu negde stavlja u drugi plan, gde više stvarno nije uporište ove pravih vrednosti, jer se sada ovde previše slobode, zna se do čega vodi u nekim oblastima. Pa znate šta, ja mislim da generalno, kako da kažem, ajde sad mi možemo da odredimo tri neka polazišta u toj zapadnom inženjeringu koji se odvija u zadnjih 20-30 godina i koji nekako, nad Srbima, koji nekako koincidira sa razvojem neoliberalizma i tog agresivnog neoliberalnog kolonijalizma koji je formulisan kroz globalističke tendencije diljem sveta. Dakle, jedan ugao, jedno polazište je dakle, poststrukturalizam i postmoderna. Drugo polazište su feministkinje koje od postmodernista prihvataju ideju roda, na primjer, kao jedne potpuno mobilne kategorije koja u stvari jeste socijalni konstrukt, a ne bilo teološka, bilo biološka zadatost, koja se zove i vazda se zvala pol. Do te hiperseksualizacije društva na svim nivoima, gde dolazimo do interpretacije seksualnog identiteta kao političkog pitanja. Dakle, mene savršeno ne interesuje šta neko radi u svojoj spavaćoj sobi, potpuno je netačna ta njihova, kako da kažem, ne, mahnito opterećenje da ako je čovjek tradicionalista da mora da mrzi nekog. Ne, naprotiv, mene to uopšte ne interesuje. Daje mu svako pravo da on sam u svom životu radi šta hoće. To isto ono ekvivalent sa fašizmom. Ljudi koji su nacionalisti su ekvivalent fašistima. A opet, u toj kritici fašizam je jako onako ofrlje definisan. Ono, jel? E sad, šta hoću da kažem? Hoću da kažem da interpretirati i hiperseksualizovati političku sferu interpretacijom seksualnog identiteta kao političkog pitanja, mi dolazimo u stvari do jako moćnog oružja i jako rabljenog oružja zapadnog imperializma nad Srbima i tog nasilnog socijalnog inženjeringa. Da, i ovdje imamo, dakle, kao posljedicu toga teror manjine nad većinom. Upravo. I manjine imaju veća prava, recimo, od većine, što isto je jedna anomalija. Absolutno, nevjerovatna. Da. I sada ja ne znam da li je to prosto manir modernog vremena, inače u kom se nalazimo, ili to u Srbiji ovako izraženije, jer se ovde prosto sprovode te akcije sa nekim ciljem. Generalno mislim da je tu, kako da kažem, zapadni svet u tom pogledu, dakle ako analiziramo takva pitanja, potonuo. Dakle, tamo nema ničega više. Dakle, ono sad možemo da ulazimo u genezu tog pitanja dalje u prošlost. Da. Dalje u prošlost možemo na političkom nivou da govorimo, možemo da govorimo na nekom, kako bih rekao, na nekom konkretnijem nivou, ali izaberite. Hoćete politiku, hoćete istoriju, hoćete konkretne manifestacije socijalnog inženjeringa, pa ću nastaviti. Hajde da ne ubijem emisiju. Hajde da kažemo sa političkog aspekta. Sa političkog aspekta, dakle, ajde, krajnje plastično, dakle, to je jedan ugao, jedna kamera je
kamera odavde kao taj kao istorijski ugao u političkom kontekstu, kamera odavde ideološka matrica tih političkih određenja. Dakle, prvi deo je da danas Evropom, Evropskom unijom, vladaju, donose zakone i oblikuju savremenu Evropsku uniju bivši 68-aši. Dakle, to je ekipa jako, jako levo naslonjena i oni sada definišu mainstream. Oni sa svojim de facto ultralevim političkim pozicijama i svetonazorima definišu uobičajenost. Dakle, neku vrstu nečega što bi trebalo da bude van politike, to, odnosno normalnog ponašanja. Dakle, oni definišu ono do čega dolazimo kad se okrenemo ka drugoj kameri, a to je ideološka matrica koju oni rabe. Dakle, ideološka matrica koju oni rabe nije ništa drugo do jedna vrsta teoretske razrade kapitalizma u njegovom najsurovijem obliku, dakle tom neoliberalnom njegovom obliku, gde dolazimo do tačke da ništa osim pozitivizma sa veliko P ne postoji. Dakle, samo svet fenomena, samo spoljni svet i njegov uticaj na mene. Dakle, moj senzualizam, moj hedonizam, moj konzumerizam je jedino što je postalo mera za kako čoveka, tako društvo. Dakle, imamo te dve stvari koje nekako u zadnjih 30-ak godina, 40-ak, u vrlo eksplicitnom smislu definišu odnose koji se nama, Srbima, sada nasilno imputiraju. Dobro, nas je sveopšta letargija i okrenutost ka sebi, dakle, isključivo i dovela upravo do toga. Sad imamo onaj moment kada sve što ne valja, desi se nešto što ne valja, recimo u zemlji, kao, jao, znaš, kad ćemo mi u Evropsku uniju? Nikad nećemo u Evropsku uniju. Da, kao stvari, paradigma dobro. A u stvari, posledica svega što naravno, se dešava bravo, jeste bravo, da, upravo težnja absolut, ka tamo. Što to isto je, recimo, interesantna rečenica, da to često čujete, kao, nećemo mi nikad. Pa gledajte, mi smo imali od 2000-te do dolaska ove nove garniture na vlast, mi smo imali floskulu, ono kojem su prani mozgovi širokoj populaciji da Evropa nema alternativu. Okej, niko ne pita, okej, šta je Evropa? Šta je to što jeste? I sad onda govore, pobegnu u dijalogu tom nekom fiktivnom, pobegnu u neku vrlo maglovitu matricu da je to društvo institucija i postignutih manifestovanih i pravednih vrednosti. Da li govorimo o opterećivanju većine od strane seksualnih manjina? Da li govorimo o tome da su sve slobode na stolu, dakle, apsolutno sve može, osim da dostojanstveno preživite od 15. dokle imate novca da preživite od toga što ste stvorili do 31. pa morate da se pozajmite, a negde iza zavese, onako, lice mu se do pola vidi, trlja ruke bankar sa ponudom kredita. Dakle, da li je to taj život u tom apsolutnom diktatu kapitala, u toj ideologizaciji kapitala i kompenziranju teskobe, da upotrebim sad Deružmonov izraz, možda nije baš adekvatan za kontekst ideološki ove diskusije. Dakle, tu teskobu pokušavate da nadomestite i u stvari da uradite jednu veliku i prljavu zamenu teze na taj način što ćete čoveku dati ono hiperseksualizovano sve, dakle, od porno industrije koja sve jača na nivou slika koje daje, do homoseksualaca na ulici, do nekakvih manjina, nekakvih čudesa, ono, nekih frikova, ono, atrocity exhibition i freak show koji traže svoja prava i misle da su slobodni. Prividna sloboda. Međutim, jedino pravo koje se ne dotiče i koje se skriva i koje se nikad ne stavlja na sto je pravo da dostojanstveno živimo od svog novca i da se prehranimo. To ne može. U ideologizaciji kapitalizma koju nam savremena Evropa i generalno Zapad nameće. E sad, da li u osnovi tih želja za tim prividnim slobodama, koje vjerojatno se ne dešavaju na svesnom nivou, jer da se dešavaju ne bi vjerojatno bile takve, leži strah upravo? Kako mislite? Pa mislim strah za egzistenciju, dakle, ljudi će prihvatiti sve, ne znam, da bi mogli da prežive. Dakle, prihvatit će da budu robovi samo ukoliko to znači da će imati, ne znam, svakog prvog neku mizernu platu od koje će
ne znam, preživeti, evo rekli smo od 1. do 31. Ima, da, ima to smisla to što govorite, zato što to je u stvari metodologija ispumpavanja energije iz pojedinca, iz društvene grupe koja može da deluje subverzivno u neoliberalnom kontekstu. Upravo, dakle, kapitalističkom u smislu ekonomske neke dimenzije i liberalnom u smislu političke i oblika društva, te neke, ajde, uslovno, društveno-ekonomske formacije. Dakle, kad ti čoveka držiš na ivici gladi, na ivici egzistencije, a onaj koji nije gladan ima nekoliko kredita i prosto ne može da se izrazim u žargonu, da talasa i da mnogo se igra sa kako da kažem, oblikom svog života, on ide jednom zacrtanom stazom gde je potpuno ograničen, potpuno iskontrolisan i potpuno neutralisan. Dakle, čovjek više nije slobodan. Sad, sloboda je mnogo, kako bih rekao, izanđao termin. Postoje kič. Svi pričaju o slobodi. Neki znaju o čemu govore. Nije isto poimanje slobode ove ljudi. Zavisi šta je kome prosto sloboda. Ne, naravno. Postoje univerzalna sloboda. Ali vole ljudi nekako tu reč sloboda, pa kao često rabe. Se zloupotrebljava. Pomenuli smo jednu trenutku rodno-senzitivni jezik. Ima ovde puno tema. Ja bih volila ovih 50 minuta da mi kažemo sve ono što je jako bitno za nas. Rodno-senzitivni jezik jeste... Ja se izvinjam, ja moram da vas pohvalim, vi ne prekidate sagovornika. Savremena zapadna tendencija kod ovih novinara... Znači, nikad ja neću u Evropu. Sjajno, to je veliki kompliment. Dakle, bahaćenje je postalo mera novinarstva u smislu tehnike. Hvala. Tavan kada govorimo o rodno-senzitivnom jeziku, jeste, to je nešto što nas, čini mi se, od 2013. je krenula ta agresivna kampanja sa uvođenjem rodno-senzitivnog jezika. Ne znam, žene nisu dovoljno zastupljene u politici, nema ih nigde, pa onda imate sa druge strane odjednom kampanju za povećanje nataliteta koja prosto ženu stavlja dakle, u drugi, što je sasvim u redu i u redu je bez obzira kogod da je na vlasti, ali je malo paradoks sada tu prisutan. Pa evo ja bih da prokomentarišemo malo taj, ja to moram da kažem, jednu društvenu anomaliju koja je nas zadesila posljednjih 7 godina. Srpska akademija nauka i umetnosti se tim povodom isto vratila i imali su jedno sjajno objašnjenje. To je veliko objašnjenje i to je zvanični dokument koji je prihvaćen i potpisan od strane Srpske akademije nauke i umetnosti gde se kaže da je rodno-senzitivni jezik nepravilan. E sad, deo socijalnog inženjeringa sa predznakom feminizma i ideologije roda nekako čini da mi sve češće od strane atlantističkih medija, dakle medija koje naivni opažaju samo kao medije koje napadaju trenutni sistem, dakle nomenklaturu političku koja je trenutno na vlasti. Međutim, oni u stvari napadaju sam srpski identitet, elemente identiteta nacionalnog bića, tradicijskih nekih elemenata koji su empirijski potvrđeni kod nas i pokušavaju to da promene. Jedan od elemenata je jezik. Dakle, jezik, sada ne ulazim preširoko u analizu jezika i u opisivanje koliko jezik u stvari ima. Dakle, interakcija mi spram jezika je jedan živ odnos i dvosmeran jezik. I dvosmeran odnos koji u stvari utiče na to da koliko mi modelujemo jezik, jezik modeluje i nas u smislu naših, kako da kažem, mentalnih sklopova i tako dalje. U tom smislu korišćenje, onako, kako da kažem, na nivou socijalnog inženjeringa rodno-senzitivnog jezika je nešto što je, ajde, ako iz jednog ugla posmatramo, krajnje karikaturalno i ono gotovo zabavno, a sa druge strane je nešto što je tragično, zato što pokušava potpuno da redefiniše odnos između polova, porodicu, tradicijski odnose u društvu. I interesantno je, na primjer, u ovim državama oko nas, dakle, pre svega mislim na bivšu Jugoslaviju, kojima nekako u istorijskom smislu fali državotvornosti, tog impulsa održavanja svog i borbe za svoje, je to prošlo. Dakle, jako malo ili ni malo otpora, svi su prihvatili to. Dakle, razne škinje, čkinje, tkinje, sad najnovije, ne znam da li ste čuli, epidemiološkinja, imunološkinja, fotografkinja, fenomenalno. Pa to je stvarno fenomenalno. Epidemija, koliko je to uzelo maha. Savršeno. Međutim, kod nas nekako čak, kako da kažem, ljudi koji nisu ideološki
ili politički ili društveno nešto svesni mnogo i angažovani, onako već počinju da se odnose sa dozom humora i onako blagog otklona u odnosu na to, i to je dobra reakcija. Dakle, to je obećava. Pa, nadam se, ja sam novinar. Jeli? Odmah ću to da kažem, da. Ajde. E sad, ima još jedna reč koja je ovako meni lično kao novinaru jako smeta, to je transparentnost. Dakle, eksploatiše se stalno, mislim da je to nešto što je došlo sa zapada, evo ispravite me ako grešim, jer uvek se, kada kaže transparentnost, to uvek upućuje u stvari na nešto što je tajno, a trebalo bi da bude suprotno, kao što su nevladine, ne znam, organizacije uvek organizacije koje rade za vladu, kao što borba za mir nekad upućuje u stvari na rat. I o tome je govorio i Dragoš Kalajić, pa evo da prokomentarišemo i taj deo. Zašto se toliko neki pojmovi isto, prosto silovanje da. Javnosti sa takvim pojmovima? Ne, ima nekoliko tih, kako da kažem, termina nove ideologije, dakle te nove ultraliberalne ideologije. Jedan od njih je inkluzija, to je fenomenalno. Isto, to se nedavno... Implementacija i inkluzija. Da. Implementacija u tom da. Smislu. Inkluzija je odlična stvar, zato što je zamenila otvoreno društvo. Inkluzija Roma, da, to je bilo. Inkluzija često, Roma, inkluzija manjina, svih mogućih, dakle, ono, od pedofila, mislim, to je za očekivati, do svih ostalih. Inkluzija, transparentnost, to je isto fenomenalno, koje u stvari sugeriše, kako da kažemo, ono što jeste jedan od čekića kojima nas Srbe i našu vladu i organe uprave non stop udaraju u glavu, ne bi li ih ucenjivali od strane, dakle, zapada. Transparentnost u funkciji mogućnosti rabljenja i ucenjivanja vladavinom prava. Dakle, ta dva pojma su povezana. Dakle, ja ucenjujem tebe, ma šta ti radio, ma koliko korektno igrao, ma koliko učinio za narod, za naciju, za državu. Uvek te mogu ucenjivati jednim apstraktnim pojmom vladavine prava. Dakle, ti nedovoljno nešto radiš, a to pravo, to nešto se u krajnjem ishodu i što Hrvati kažu u konačnici se svodi na to da ti ne pokušavaš da budeš dovoljno evropolik. A poglavlje nikako da se otvori kad smo kod toga. Mislim, kada tim bolje, sjajno. Mislim da, evo, da se mrdnemo s mesta, da. Nije loše. Evo ovako, to obećava, moram da pomenemo i to proterivanje ćirilice sa svih mogućih, pa i sa titlova, ne znam, na filmovima, pa i sa naziva, ne znam, restorana, hotela. Pa evo i na Facebooku, evo moram da kažem da ja čak imam na latinici i to ću da promenim definitivno. Ali se sjećam, recimo kad sam ja išla u školu, da su nas koji pišemo latinicom zvali pismenima. Ne znam zašto su nas tako indoktrinirali, kao pa ti si pismena, piši i latinicom ako si pismena. Dakle, nije se ćirilica podrazumevala ni tada kao nešto što čime treba se ponosiš. Sada je gotovo nigde nema. Ja mislim prosto da je ta latinica nekako došla kao, sad govorimo o toj fazi tih naših sećanja iz škole, da to bio neka vrsta trenda vladanja nečim što je uvezeno. Pošto stalno je postojala ta neka kriza identiteta u kojoj smo mi ono što je naše nerado isticali, dakle to nije bilo u identitetu sa vrednost, a ono što je nekako došlo sa strane, to je jako vredno, jako fino, jako dobro. Ko vlada time, ko se ponaša u okviru tog nekog obrasca, taj je vredan. Mislim da je to rezultat krize identiteta koja opet nije uvek bila samo kriza identiteta, već je bio jedan program državni kao što je, na primjer, vladavina Josipa Broza Tita u okviru koje se insistiralo da se ide na dva pisma. Čak se insistiralo, savremeni Srbi koji često onako potpuno bez kriterijuma i misle i govore, misle da smo samo mi bili izloženi tome. Mi smo žestoko bili izloženi toj desrbizaciji pismom i jezikom, ali su i Hrvati. Vi ako pogledate, na primjer, njihov govor 70-ih, ako pogledate stripove, Alan Ford, ako čitate, ako ste čitali, vi ćete vidjeti jedan jezik koji je mnogo sličniji srpskom, iako je nama bio urnebesno smešan zato što je različit. Dakle, on je ovdje uvek imao veću popularnost nego u Zagrebu, zato što je to njima bilo normalno. Zanimljiv je taj primjer Alan Forda, ne mogu da se otmem utisku. Ne, ali sjajno je. Da, odlično, da, tako da jednim udarcem. I kao čitate taj Alan Ford, ja se često vratim, to je mudra literatura, često volim da pogledam te stare epizode i čitam to sa uživanjem.
obaška što je to strip koji je sjajno analizirao kapitalističke društvene odnose. Dobro, vanvremenski je, da, možda se primeni u svakoj. Ma ne, sjajno je ono, kao to što je nama smešno bilo, ti cirkus ljudi, potpuno bezglavljen narod. Sada si model toga. To mi izađete iz ulice, imate to. E sad, tadašnji hrvatski je bio sličniji srpskom nego što je današnji hrvatski, sa raznim nekim rečima za koje oni tvrde da su drevne hrvatske reči, ne da ono, nije nikad čuo. A nisam jutarnja rosa, što kažu. Dobro, ja sad dok to pričate, Gojna, ste hvala, slika mi u glavi isto. Dobro. Tako da, pored Alana Forda, pa sam nekako našla tu analogiju. Mađar, Goja. Da, Mađar. Evo što sam još htjela da spitam, a u vezi sa, pomenula sam titlovi koji nisu na srpskom. Sad, hajde što ne koristimo ćirilicu, ali ne koristimo ni srpske reči. Pa ne znam, nazivi restorana su isto, jer je to kao nešto in, ba, mislim, da bude neka strana reč. Ja mada kafić do nas se zove proces, onako kafkijanski baš, tako da pohvalim, ali latinica. Mislim da to prolazi, zato što je to, kako da kažem, uvijek socijalni fenomeni nekako funkcionišu sa zadrškom. Dakle, ono, narod je biomasa inertna. Dakle, vi ako ih preumljujete od tamo početka 2000-ih do 2012. preumljujete ih sa tim kao zapad, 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 zapad i sve snage, ne naše strano, ne naše strano, jedna vrsta, kako da kažem, mentalnog inženjeringa i svojevrsne hipnoze, vi još uvek imate efekte toga. Sad, ako bismo 10 godina gurali ono što je naše i što je zasnovano na našem identitetu, to bi verovatno tek nakon nekog vremena uhvatilo svoju inerciju. Pa da, tako se ne uzbuđuje. Beži se i od naše hrane i od, ne znam, nekih umetničkih dela. Dakle, sve se nekako stavlja ad acta. Pa onda imamo tu agresiju etno. Jedno vreme su bile one etno uređeni restorani, ne znam, sveće se toga. Cijem potpuno pogrešeno. Da, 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 promašena tema. Apsolutno. A pretpostavljam da je namera bila dobra, ali znamo, pa, slušajte, kao da, ono, kao mladi su razmaženi onako, kako da kažemo, ono, kao mnogo alkohola, mnogo belih crta, mnogo eksera za sirotinju i kao sad hoćeš da vratiš krčmu iz 19. veka, teško. Fali nešto. Pa da, ali kad nama patentira neko drugi rakiju, recimo Slovenci kada se sete, a mi imamo divnu, evo ja sam iz Valjeva, iz mog kraja, znam kako je, pa ne znam, ajvar nam isto neko uzme pa naprave toga brand. Kako smo to dozvolili? Evo, moram i to da se vratim. Šljiva, recimo. Zašto smo dozvolili da mi uvozimo nešto umjesto da izvozimo? Pa znate što, ja mislim da nama zaista, ono, kao sad, opet da ne ulazim u genezu uzroka, pošto je to složena jedna priča. Dakle, od komunizma pa posle zapadnog atlantizma i formulisano kao najsuroviji neoliberalizam, koji ovdje deluje već ono nekoliko dekada, ne ono 2-3 godine, mislim da mora imati svoj efekat negativan, ali bitka nije gotova, bitka traje. E sad, to trajanje bitke nekako i može inspirisati čoveka. Kao, ajde da se borimo, ali ne samo na jednom nivou tipa namestiti država jednu opciju. Definiši se kao politički pokret, kao stranka i ajde radi. I ono, ogroman novac se u to stavlja, jako mnogo vremena, jako mnogo energije, a onako, za vrlo relativan, kako bih rekao, rezultat. S druge strane, imamo mnogo prostora za delovanje. Dakle, hajde da guramo ćirilicu, što ste spomenuli, kroz ovaj 1000 mogućih opcija. Dakle, 1000 mogućih načina delovanja koje nije nužno ministarstvo obrazovanja, pa kao ono menja. Ali postoji jedna vrsta non-stop, kako da kažem, kontinuiranog pritiska od ozdo koje može, instrument može da bude uticaj na javno mnenje. Dakle, utičete na javno mnenje i političke stranke u republikanskom kontekstu se uvek prilagođavaju biomasi, glasačkom rezervuaru, glasačkom telu. Ako vi delujete na formiranje stavova glasačkog tela, ovi gore, koji često svoju ideologiju i političku platformu ne interpretiraju na mnogo ozbiljniji način nego kao izlog u radnji, će morati da se prilagode vama. Dakle, ako vi narod uverite da je latinica loša, sve stranke u političkom spektru, ekstremno desna, ekstremno leva, u republikanskom kontekstu koji je vrlo relativan u smislu autentičnosti politike i ideologije u savremenom republikanskom kontekstu,
će prihvatiti to da moraju da se prilagode vama. Eto je jednog načina dela. I onda pretpostavljam da ćemo doći do toga da se više, recimo, umetnosti Srbine predstavlja. Recimo, u sedmoj umetnosti, evo, držat ću se i dalje filma, zato što smo imali film o Jasenovcu nedavno. Nije mi cilj da pričamo sada o tome, ali zašto da ne pomenemo da se Srbi stalno predstavljaju kao zločinci. Dakle, to smo imali i u koprodukcijama čak. I, interesantno je da kada radimo i koprodukciju, da naši ljudi tu glume i prihvataju da budu na drugoj strani. Dakle, to je sad opet, kažem, jedna nova tema, ali bitno je da se samo ta više anatema skine sa Srba u svetu, da Srbi nisu zločinci. Postavljaju protiv pitanje, zašto je bitno da se skine ta anatema? Šta mislite? I da li je realno bitno? Pa mislim da ne možemo da budemo kompletni kao društvo, definitivno, ako imamo u okruženju takvo mišljenje o nama. Mislim da je jako bitno iskoreniti tu. To jeste jedna vrsta bolesti. To jeste jedno bolesno tkivo koje treba... Praštajte na indiskretnosti, ali zašto mislite da je potrebno tu bolest iskoreniti? Rekla sam da smo se izlečili potpuno. Dakle, ako pričamo o istoj stvari, ne znam da li... Ali ja sam pitala vas. Ja svakako mogu reći svoje mišljenje posle emisije, ali evo pitala sam vas. Ne, upravo da bi ja razumeo dobro da dam odgovor, zato vas pitam na što mislite konkretno. Zanima me, šta je potrebno uraditi da mi tu sliku svetu o nama promenimo. Pretpostavljam da se vi borite i na tom frontu. Uopšte. Dakle, ne. Ne. Dobro. Mi dišemo, kako da kažem, mi gledamo da postavimo stvar i da vratimo Srbiju pravilnoj percepciji drugih oko nas i sebe. Šta je dobro. To? Imperijalni um i imperijalna percepcija. Dakle, mi smo ti koji nameću. Nas ne zanima mnogo šta ovi oko nas misle o nama. Taman posla da nas zanima šta neki tamo zapad koji nam je amputirao pokrajinu i 99. nas unakazio, misli o nama. Dakle, mi ćemo raditi na našem suverenitetu, mi ćemo raditi na efektima tog suvereniteta. Dobro. Dakle, na nekoj vrsti snage koje nam ta pozicija donosi, a to šta misle naši neprijatelji nas apsolutno ne interesuje. Dakle, Nek nas se plaši. Ja sam to htela da čujem. Apsolutno. Mislim, meni smeta što nas tako predstavljaju, ali može da se živi sa tim. Ja mogu da vam ispričam jednu anegdotu, ako vas zanima ta vrsta. Može, naravno. Iz Japana, sa Japancima, nekim čudnim ljudima, moj doživlje. Pre x godina bejah ja u tom Japanu da sebe usavršavam u nekoj od tradicionalnih umetnosti njihovih. Nije bitno. Dakle, radi se o mačevanju, jednoj formi njihovog mačevanja i to najmanje političko korektno. Dakle, sve borilačke veštine nakon 52. skidanja okupacije u Japanu MacArthurove su nastojale, ne bili se širile na zapadu, a to je tržište. Borilačke veštine su tržište, to nema veze više sa autentičnim nekim duhom iz prošlosti. Nastojeći da se bolje prodaju, su oblikovale se u nekom obliku koji je politički korektan i pitak za pre svega Amerikance koji jesu osvajači. I onda imamo gomilu karikaturalnosti. Elem, opstala je jedna škola koja onako baš se drži političke nekorektnosti, škola koja je razvijana na Tojama vojnoj akademiji između dva svetska rata za oficire i podoficire za primenu katane na savremenom vojnom polju. I pričam ja s njima nešto, oni nijedan jezik. Ja srpski, oni japanski, pa ja nešto japanski, oni srpski i tako to. I nekako se sporazumevam. Da bi na kraju, dakle, tog mog prvog odlaska tamo da vežbam sa njima, dakle, čovek koji me trenira i sa kojim pričam u tom trenutku na večeri pijem pivo, kaže... Na tečnom engleskom, savršenom engleskom, kaže, u momentu kad je onako pala tenzija zbog piva, pao je taj neka maska, neka fasada, a opet vrlo je bitno bilo da se dođe do razumevanja teme, a tema je bila beli đavoli koji su bupnuli dve atomske bombe na Japan i koje taj dotični gospodin savladao par godina pre nuklearnih bombi na forsiranom maršu sleđa Engleza u Singapuru. Dakle, vrlo znaju engleski i vrlo su svesni značaja jezika, značaja identiteta, značaja kulture i neće taj engleski i ni malo ne žele sebe da predstave u dobrom svetlu zapadnjaku, jednom kao što sam ja. Onda smo nekako se približili i oni su skapirali kao ostrvska nacija jako teško razumevaju
stvari van Japana. Razumeli su dakle da mi nekako onako nismo baš ti Amerikanci i Englezi koji su njih ono izmaltretirali na kraju rata i opustili su se. Ali do tada engleski nikako. Nikako. Dakle, čovjek od 45. do 2000, možda je bila 12. neće da progovori engleski, zna ga savršeno. To je svest. Interesantno. Mislim, hvala na ovoj priči. E, zato je nebitno potpuno. Mislim, treba se vratiti toj imperijalnoj svesti. Dobro, moje pitanje je bilo, dobilo sam odgovor tako da uredi. Blago glagoljiv, krajnje. Dalje. Pričali smo pre emisije malo o novinarstvu. I rekli smo da, konstatovali smo zapravo to ono što ja mogu da kažem kao autor emisije, to uopšte nije nešto što treba kriti. Dakle, mi se nekako sa nostalgijom sećamo tog novinarstva koje je bilo objektivno. Dakle, danas se pod istraživačkim novinarstvom podrazumeva sasluša jednu stranu umjesto dve, što potpuno suludo. Tako da li i to instrumentalizovano novinarstvo kako danas postoji u većini, dakle slučaja čast izuzecima, negde nagriza to srpsko biće? Gledajte, novinarstvo u savremenom kontekstu kao ono što bi trebalo da bude. Dakle, oni koriste jedna strana u tom nekom našem novinarskom diskursu voli da koristi sebe, da naziva i da sebi daje epitete objektivno, istraživačko i još par. Onako, u superlativu, ono samo percipiranja, to ne postoji. Dakle, danas živimo globalno, ne samo kod nas, toliko zaoštrenu, pre svega ideološku, protoideološku bitku, a potom i geopolitičku, da to prosto ne može postojati. To je kontradikcija. Ne postoji objektivno i ne postoji istraživačko u funkciji istine, novinarstvo. Prvo istina za jednog atlantistu, liberala, borca za slobode manjina i za inkluziju i za otvoreno društvo, koje u stvari znači da društvo nema suštinu, jel? Znači jedno za čoveka koji je konzervativac, koji je, dakle, ne nužno neki ekstremni desničar ili nacionalista, znači potpuno drugo. E sad, kako mogu da se napravi razumevanje između te dve istine? Nikako. Dakle, on kontekstualizuje podatke koji jesu objektivni na jedan način, ovi s druge strane na drugi način. Tako da živimo u paralelnim univerzumima. I mi u stvari imamo dve strane koje se bave socijalnim inženjeringom, imputiranjem istina. I potpuno drugačiji izveštaj, ne znam, to ste primetili, verovatno, da imate sa jednog događaja potpuno različite izveštaje. Apsolutno, apsolutno. I onda se stvarno ta konfuzija. Ja ne mogu da ne pomenem i Dragoša Kalajića, a jesmo, već smo ga pomenuli. Dakle, vi ste imali tu sreću da ste ga poznavali. I sada, da li sa ove vremenske distance sve ono što je on govorio o geopolitici, dakle, i sva ta prozorljivost Dragoševa, kako bih rekla, je sada vreme za neko novo čitanje njega, zato što, evo, mi gledamo, svedoci smo da su sve te stvari većina koje je on pričao i dešava. I sada smo prosto svedoci toga. Znate šta, Dragoš prvo ne zahteva nikakvo novo čitanje, on zahteva potpuno isto čitanje kao pre 20-30 godina. On jeste postavio stvar, on jeste savršeno izdefinisao situaciju i to što je on pisao važi u neizmenjenom obliku i danas. Šta vi mislite? Ja mislim da je tako. Pa u 99% slučajeva da, ali prosto me zanimalo samo vaše mišljenje u vezi sa tim. Ne, ozbiljan tip, da. U redu, recite. Kažete vi. Htjela sam da pomenem temu migranata o kojoj sam čitala i u vašoj knjizi i vaše stavove znam, ali on je i tu ovako postavio stvari baš onako kako mislim da i sada gledamo. Ali je rekao jednu stvar koju vi mi niste ostavili neku vrstu optimizma dok sam čitala. Recimo, Dragoš jeste koji je rekao da će oni na kraju otići odavde zato što ćemo biti siromašna zemlja, što se negde i dešava posle cele ovih godinu dana, već videli smo usled pandemije šta se dešava. Pretpostavljam da ne možemo isplivati tek tako ekonomski iz ove priče, ali to je naravno nasleđe, nije to nešto što je novo. Mi smo već u tom problemu dugo. Pa sad sam otišla u drugu temu, ali vratit ćemo se na Dragoš. Možemo dve u isto vreme, kažite. Može, pa evo, pričali smo o Dragošu, pričali smo o migranti. Okay. Otvoreno društvo, zatvoreno društvo. Geopolitika, ne, Dragoš i migranti. Dragoš je savršeno izdefinisao stvar da taj kao imperativ u pogledu oblikovanja društva koje nam nameće Zapad, pogotovo perjanica,
liberalizma, to je Evropska unija, znači da, dakle, ta ideja i paradigma otvorenog društva najčešće znači da to društvo nema nikakvu suštinu i da je ispražnjeno od sopstvenog bića. Samim tim, to što je otvoreno mu ne smeta. Dakle, otvoreno društvo je nešto što je u stvari leš koga ste prvo morali da ubijete, ne bili se on naselio crvima i mravima koji ga izjedaju, ne agresivno, nego zato što su došli ljudi tu, ljudi, crvi, da jedu i da se prehrane i da žive i da ostave potomstvo i tako dalje i tako bliže. Malo je gruba paradigma. Pa ne, nego pomenuli smo na početku pogrebne usluge. Aha, Topalović. Aj, lepo smo se odenuli. Mračni, sad, apsolutno. Da ne bude sada da provlačimo ovako light motiv kroz celu emisiju. Ništa, idemo onda u svetlije primere. Gledat ćemo kao Twin Peaks. Na tako je, da, Twin Peaks. Da. Čekajte da završim, molim vas. Da, nismo završili sa dragošim narodom. Šta hoću ja kažem? Hoću ja kažem, paradigma otvorenog društva je nešto što jeste opasno i nije opasno samo za dovoljno ispražnjeno društvo liberalizmom, da to društvo nema ni zrno tradicije, ni zrno identiteta, ni zrno kulturoloških matrica koje su očuvane. To jeste Zapad danas, dakle, preko dva veka puna, nakon 1789. i implementiranja, da iskoristim jedan termin koji oboje ljubimo. Inkluzije. Da. Implementirao, dakle, tu vrstu ideološko-političko-ekonomske matrice. Migrantska kriza vrlo je bitan deo, kako da kažem, razgovora. I užasno je bitno razumeti da migrantska kriza nije neki spontani proces. Dakle, nije to nešto slučajno, neki ugroženi ljudi kao idu, beže. Ne sumnjam da oni zaista jesu ugroženi. Opet, ugroženi su agresivnom politikom atlantističkog sveta i zapada koji je pokušavao preko meke moći, na primjer, kroz implementaciju arapskog proleća i tih obojenih revolucija, sve do bombardovanja zemalja na Srednjem i Bliskom istoku, je uništio te zemlje i pokrenuo tu vrstu talasa ka severozapadu. E sad, taj talas je u stvari nešto što odgovara i što je u logističkom smislu dosta pripremljeno i održano od strane neoliberalnih elita koje se brinu o profitu. Šta to znači? To znači da neoliberalna mašinerija, kapitalistička mašinerija, da bi zadržala radnu temperaturu, mora da se širi, a da bi se širila, mora da ima sasvim plastično dovoljno kupaca, platiša, poreza i proizvođača. Što je jeftiniji proizvođač, to je bolje po njih, profit je veći. Dakle, jeftina radna snaga, jeftini budući kupci, jeftini budući platiše poreza, zato što evropsko stanovništvo uništeno tradicijom feminizma, ideologije roda, konzumerizma, se ne množi. Zašto? Udobnije nemati decu. Dakle, više para meni. Krajnje plastično. Jedna tragična situacija gde to stanovništvo, više beli hrišćani, evropski starosedeoci, nisu više reproduktivni. Stoga, drakonsko rešenje je uvesti jako mnogo jeftinih proizvođača, platiša poreza i kupaca u shopping molovima koji postaju sve prazni. To se održava i to se, kako da kažem, potpomaže kroz čitav niz NGO-ova, koji su finansirani od strane, opet, dakle, istih izvora finansija koji faktički stoje na istoj strani i potiču od tih proizvođača, te, dakle, anonimne multinacionale, neoliberalne, i to traje. I to će trajati još neko vreme. Naša srećna okolnost je zato što, zahvaljujući ratovima, zahvaljujući gomili problema u prošlosti, mi nismo njima dovoljno interesantni kao što je Nemačka, Danska, Švedska. I to je savršena okolnost. Savršena. Ali, dakle, recimo, tranzit. Zemlje gde je njihova veroispovest su zatvorene za njih. Oni, znači, se postavlja pitanje zašto ne idu u neke zemlje koje su njima bliske, gde je islam. Ima ih u Libanu, ima ih u, dakle, ako govorimo o Siriji, ima ih u Iraku, ali opet gomila nekako ide trbuhom za kruhom ovde, a Angela Merkel, Sarkozy, Macron ih oberučke dočekuju. Dakle, ono, znači, biće para, biće novca. Sefte, sefte. Kraj Evropi.
Mene opominju da privodimo emisiju kraju i sad sve ovo što smo ispričali, da li bi bilo bolje da Srbija i da li je Srbija u stvari zrela da bude monarhija i da li bi monarhija takvo uređenje izlečilo recimo većinu ovih... Gledajte, monarhija u formalnom smislu, dakle, bi sigurno bila jedan faktor stabilnosti unutar državne stabilnosti koji bi ograničio apsolutnu moć partija, stranaka, koje uvek predstavljaju u nekom momentu balast. Dakle, uvek stranke kadriraju, uvek stranke definišu. Neki bi rekli, iskoristili bi onako radikalan pojam, parazitiraju. Dakle, nepotizam, ne znam da li može i monarhija da izleči i nepotizam. To je nešto što opstaje i provlači se kroz bilo kakvo uređenje. Uvijek je toga bio. I to je... Sad, opet, otvara se onda tema oblika monarhije. Da li je to, ko je kriterijum za monarha, za funkcije na osnovu monarhije, ali ne bih to otvarao uopšte. Mislim da je mnogo bitnije iskoristiti ideološku matricu monarhije kako bismo implementirali tradiciju ponovo u našem društvu. Pa ne, moramo sad, predložili ste, moramo da budemo politički korektni. Da implementiramo dakle, tradiciju, a monarhija je jedan simbol koji može da bude vozilo za to. Tradiciju evolijansku. Razumem. Praštajte, prekinuo sam. Evo ja moram za kraj samo da izreklamiram. Moram. Knjiga je sjajna i mislim da bi trebalo da imate. Samo gde da nabave ljudi knjigu? Pomogu direktno. Mislim, najbezbolnije da delujemo subverzivno prema profitu. Ono, najbezbolnije preko stranice ili preko sajta Reda Zmaja, dakle www.redzmaja.org ili stranica kabineta princa Vladimira na Facebooku, na primjer, i tako. Evo, za kraj ću samo da postavim još jedno pitanje. Meni se dopala ova posljednja rečenica u knjizi. Vi ćete pročitati pa ćete znati o čemu pričam. Je da je jako bitan taj prenos plamena i da se ljudi negde, kada govorimo o tradiciji, da se ljudi odmetnu u te mikrosvetove. I da li tu treba da čekamo pa da zajašemo tigra? Pa gledajte, i mikrosvet i makrosvet, ali kako da kažem, ne možemo da se bavimo makrosvetom ako nismo definisali mikrosvet. Dakle, na svim... Kada govorimo o porodici, recimo, vi ste definisali, jasno, ja na to mislim. Apsolutno, apsolutno. Dakle, ono, definišete svoj način života, ne date da vam ulaze, ono, postavite stvar. Mnogi, ono, kažu defetistički, ja pa ja to ne mogu, ja moram da radim, a tamo gazda ovako i onako. Ne, možeš da probaš ne glavom kroz zid, nego bočno s jedne strane, bočno s druge, bočno s treće i otvorit će se neki kanal koji će ti omogućiti da onako živiš u jednoj higijenskoj atmosferi, jel? Kao opet očuvan bedemom tradicije. Posle priče o pogrebnim uslugama, da završimo optimistično, mislim, dopada mi se ovo. Da, ono, mi smo deca cveće, ono, sljedeći put gostujemo sa Havaji košuljama. Ja sam rođena posle Tita, ja sam ono posljednja, pretposlednja generacija pionira, ali se ograđujemo. Pa ja sam 92. godište. Hvala puno što ste bili gost televizije Stara Pazova. Zadovoljstvo. Vidimo se, nadam se, uskoro bit će tema sada. Nismo uspeli sve da otvorimo, zapravo ima tu dosta stvari, ali hvala. Nastavit ćemo, da. Mislim da su gledalci dobili odgovore na pitanje koje čak i nisu postavili. Da, ja još sa mojom blagoglagoljivošću, to je... Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijetno večer.